I ovog četvrtka nalazimo se na Zelenoj pijaci u Staroj Pazovi i pitamo za cene. Da li su se cene menjale u odnosu na prethodnu nedelju? Jesu, promenule su se, menjale su se cene i to dosta na niže od prošle nedelje. Koliko košta povrće? Boranija je 150, krompir je 60, paradajz košta 50 dinara, krastavci su 50 dinara, purenjaci, kako već pečenjaci, kako ih zovete, 15 dinara, to je već otišlo duplo. Onda je karfiol 100 dinara, brokoli 150 dinara, tikvice 50, plavi paradajz je 150, paprika je 80 dinara, zelen mešana 120 dinara, kupus je 50 dinara i to je to. Kako ide prodaja voća ovog četvrtka? Pa ovog četvrta malo bolje ide prodaja, pošto su bile penzije juče i danas, i onda mi se sad na penzionere sve, ranije nije bilo tako, a sad samo gledamo kada su penzije, pošto nema redovnih plata. Koje su cene voća? Pa cene voća je od 60 dinara pa do 150 breskve. A sada najviše se trenutno prodaje kajsija, pošto se kuvaju džemovi od kajsija. To je sad najviše. Jutro smo imali jedno 300 kg. Evo vidite, sada nema ništa. A već imamo narudžbinu za nedelju. Imali smo leda ove godine. Tako da nemamo baš tako mnogo kajsija. Mada imamo dosta stabala, ali led je sve upropastio u Slankamenu. Ali nam možete reći kako se pravi džem od kajsija? Mogu. Ide kilogram očišćeni kajsija, normalno bez koštice, ne guli se, i 600 grama šećera, jedan vinobran na 4 kilograma, ja tako otprilike. 600 grama na kilogram voća ide šećera i vinobran jedan konzervans. To se skuva i stavi se u rernu, zapeče se i to je to. Raspitali smo se i za ostale cene voća, pa su tako kruške 120 dinara, pakovanje malina je 100, banane su 100 i 120, limun 200, pomoranđe 160, a šljive su 70 dinara. Što se mlečnih proizvoda tiče, cene se nisu menjale, pa je tako sremski sir 400 dinara, kao i sir u kriškama, kačkavalj običan je 550, a dimljeni 650, kajmak je 800 dinara. Jaja su od 9 do 11 dinara, a pileće meso je 300.